8% stanovnika u Srbiji je bar jednom u životu koristilo drogu. Najčešći narkotik u Srbiji je i onaj najdostupniji, kanabis. Podaci najnovijeg Batut istraživanja upozoravaju, ipak po broju zavisnika ispod smo evropskog proseka. Mi imamo ozbiljan problem sa narkomanijom kao zemlja u tranziciji, kao zemlja sa ogromnim ekonomskim problemima, nezaposlenošću mladih. Ja ću dodati tome jedan vrlo važan detalj, a to je iskorišćenost slobodnog vremena. Dakle, slobodnog vremena koja omladina, a ona je najizloženija narkomaniji, treba da bude angažovana u nekom korisnom smislu, u onom pravom smislu da iskoristi to vreme ne samo za svoje obrazovanje, nego i za svoju zabavu. Dakle, narkomanija je sve samo ne zabava. To je jedna izuzetno teška bolest, hronična bolest. To je bolest ne samo pojedinca i moramo da shvatimo, nije samo pojedinac u pitanju, nego i njegova porodica i njegovo okruženje. Da bi borba protiv zloupotrebe droga uspela, moraju da se uključuje pojedinci, škole, lekari, nadležna ministarstva, policija. Poručeno je sa niške akcije Škola bez droge, sigurno mesto za đake. Ja nemam puno godine, ali o tome koliko droga štetna puno znam. Na internetu možemo da vidimo dosta o ovom problemu i htela bih da pozovem sve moje vršnjake da učestvuju u ovoj akciji i da nam škole budu bezbedne. Šta to znači, da se bave više sportom? Da, uglavnom da. Kojim se ti sportom baviš? Ja se bavim košarkom i u tom sam istraju i ne odustajem. Podsetimo, u svetu je registrovano oko 25 miliona zavisnika, a droga svake godine usmrti oko 200.000 ljudi. Lečenje jeste dugotrajno, ali moguće. Ipak cilj obeležavanja dana sistemske borbe protiv droga je bolje sprečiti nego lečiti.